Grupa građana Tatamate priključila se akciji Staropazovačkog crvenog krsta Jedan paketić mnogo ljubavi da deci iz porodica lošijeg materijalnog stanja ulepša predstojeće božićne i novogodišnje praznike. S tim ciljem organizuju u nedelju prikupljanje paketića. Ova akcija koju su nazvali Deca deci biće održana u nedelju od 11 do 15 časova u novootvorenom kafiću Bumerang na trgu u Staroj Pazovi. Ne mora to da bude nešto skupoceno, to može biti neka očuvana igračka koju njihovo dete više se ne igra sa njom, malo slatkiša, slaniša. To je znači prvenstveno za decu iz socijalno ugroženih porodica koje će se jako obradovati šta god dobiju ako je iz ljubavi. Da spakovano u jednu kutiju od cipela, uglavnom je u vrtiću tako rađeno, upakuje se u neki lep papir, možete čak ako ne stignete i ovde da završite pakovanje, imaćemo kreativnu radionicu gde će žene uglavnom kojima je to i profesija ukrašavati i jelku, a i vaše paketiće ako ih ne ukrasite do kraja sa vašom decom. Tako da biće zabava i za decu, takođe biće jedan novogodišnji božićni bazar, rukotvorina. Sa prihod od prodaje rukotvorina namenjen je za humanitarne svrhe, a deca će moći da se druže i sa Deda Mrazom.